svakakve čudne stvari dešavaju se širom sveta, a mnogo toga se dešava redovno i u Sjedinjenim Američkim Državama. Policija je ovih dana pronašla medveda kako spava u ormanu jedne kuće. Da, dobro ste čuli. Evo i pet misterioznih činjenica, odnosno vrlo zanimljivih podataka o ovom neverovatnom događaju. Veruje se da je medved slučajno upao u kuću i nekako uspeo da zaključa vrata. Policajci su pokušali da ga probude praveći buku, ali je medved samo zevnuo i nastavio da drema. Policija inače pronašla mrkog medveda u jednoj kući u američkoj državi Montani, inače vrlo, vrlo bogatoj po biljnom i životinskom svetu. Veruje se da je medved zaista slučajno upao u kuću. Pokušavajući da izađe, medved je bukvalno rasturio sobu, umorio se i ušao u orman da prilegne. Policajci su pokušali da ga probude, ali bez većeg uspeha. Životinja je nešto kasnije uspešno vraćena u prirodu. Policija je upozorila stanovnike Montane da zaključavaju domove, jer ovo nije prvi put da medved upadne u nečiju kuću, a ono što je vrlo interesantno, ovde je ipak odlučio i da se malo odmori. Ako vam se svidao ovaj video, pa i ako nije, kliknite na subscribe i podržite naš kanal, a mi ćemo se zaista truditi da za vas, kao i uvek, pripremamo uvek zanimljive i interesantne teme.